Među 10 gradova na teritoriji Srbije koji učestvuju u projektu Žene u sportu i Petrovac na Mlavi posredstvom Sportskog saveza opštine učestvovaće u akciji besplatne rekreacije za žene Budi zdrava, vežbaj sa nama. Prvi fitness trening biće održan u sredu 14. oktobra sa početkom u 17:30 časova u Sportskom centru u Petrovcu na Mlavi. Povod za konferenciju koju smo zakazali u Sportskom savezu je projekat koji smo pokrenuli u saradnji sa Sportskim savezom. Pitanje je projekat Žene u sportu. To smo trebali pre, ja mislim, u junu da to pokrenemo, ali zbog situacije koja je bila u našoj opštini, to je pomereno. Znači, projekat Žene u sportu pokrenut ćemo u saradnji sa Sportskim savezom našim. Tako da, evo, ovim putem želim da pozovem sve žene da nam se priključe. Projekat je besplatan, treninzi su besplatni, to je onako poklon Sportskog saveza za naše dame, za naše žene, za devojke. Više o samom projektu će da saopšti Sandra i Dragana, koje će ujedno i da vode taj projekat i treninge. Tako da, eto, ja ne bi više da dužim. Znači, Sportski savez Srbije je pokrenuo tu akciju, taj projekat, na nivou kompletne zemlje, na nivou Srbije. 10, ja mislim, grada su uključeni u taj projekat. U tih 10 grada je i Petrovac naš. To je potvrda da smo na dobrom putu i da dobro radimo svoj posao. Kao što je rekao kolega Dejan, pokrećemo projekat u Petrovcu na Mlavi, Žene u sportu, pod sloganom Budi zdrava, vežbaj sa nama. Trenizi će se održavati u Sportskom centru u Petrovcu na Mlavi svake srede u 17:30, trajaće sat vremena, počinjemo ove srede 14.10. Da naglasim još jednom da su treninzi potpuno besplatni, da sve žene koje hoće da se jave da krenu sa treninzima moraju da se jave na brojeve telefona koji su u uglu ekrana, zato što zbog situacije sa COVID-om broj mesta je ograničen, prijava je obavezna. Cilj ove akcije je da što više žena aktiviramo, da što više žena se bave fizičkom aktivnošću i promovišemo zdrav život. Dakle, Sportski centar, mogu da se jave na brojeve telefona, objasnit ćemo tačno gde, svake srede u 17:30. I evo da zaključim ovu priču, ovo je deo projekta koji smo započeli otprilike pre 2 godine, gde smo odškolovali ukupno 8 polaznika u saradnji sa našim savezom. Fitness i bodybuilding je u pitanju. Diplome su dobili koje su priznate u 192 zemlje Evrope i sveta i na osnovu toga smo ih uključili u projekat Žene u sportu, gde će Sandra, koja je završila isto taj seminar, i Dragana, gde će na kontu toga da se priključe nama i ovaj projekat da sprovedu u delo. U planu je da u toku naredne godine, kada nam vreme bude volilo, da projekat proširimo i da probamo da se održi, da li je to park, da li je trg ili već kako. Znači, cilj nam je da što više žena se uključi u ovaj projekat. Malo smo sada sa vremenom i sa prostorom u problemu, tako da u saradnji sa Sandrom i Draganom broj žena za prvo vreme je 12, koliko se ja razumeo. Znači, eto, to ćemo morati da sprovodimo tako dok ne nađemo prostor da povećamo broj i polaznika za taj fitness. Sportski savez je uvek tu da našim ljudima pruži da što bolje se bave sportom, da što kvalitetnije se bave sportom, i ovo je dokaz da smo na pravom putu. Sa mladim ljudima smo se uključili u ovaj projekat. I eto, i dalje ćemo raditi za našu opštinu i za naše ljude.
Na proleće naredne godine planirano je proširenje projekta, kada će se treninzi održavati na otvorenom i u većim grupama. Drage dame, ukoliko ste zainteresovane da budete deo besplatne akcije Budi zdrava, vežbaj sa nama, možete se javiti fitness instruktorkama na brojeve telefona 061 288 5311 Sandra, 066 55 46 913 Dragana. Budi zdrava, vežbaj sa nama.